Hey, yo, yo, Face City, Evo, brate, čekaj, ne verujete, dođi, priđi, jel ne verujete, brate, ne verujete, ne verujete, ne verujete, ne verujete, ne verujete, ni ja ne verujem, vidi, it's unbelievable. Brate, evo nas, brate, u Dafina, timu. E, yo, činčila, ratemila. Ovo je Kogajća. Ovo je novi projekat. Ovo je naša midi klavijaturica. Ovo je naš trash. Ovo je naše vino. Fino vino. E, ovo je mnogo fino vino. Ali mnogo fino vino. Znači, ako pijete vino, mnogo je fino. Osjeća se bočkica. E, a ovo je ovde, on spava, brate. Mnogo... ovo je spava, brate, na veze. Okej, okay, izgleda da je bilo ovaj, stvarno prinudno snimiti ovaj klip. Jer ovaj... Čus ključi. Jer Karlo vas iscimao ovih dana. Vaja. Ne znam. Ujebote, džus, šta ima je? E, znam, brate, znam da je to. E, higijena, brate, higijena. Kigijena. Ses, jebote. E, vidi, znam da je ovaj Karlo Kolucci obuzeo vaše mozgove kao i moje, ali morate da pratite novu kolekciju Nighty 3-4-a, Hip Hopium, Trasha za sve. Evo je ovde, znači... brate, Jerković, Spornet, brate. Ovo je, brate, nova trenerka Hip Hopium 1, znači... Ovih dana ide kao luda, nezdravo kako ide. Ja ne verujem da sam okačio ovu sliku, znači stvarno je do jaja, brate. Vidi, mene lomi, a mogu da mislim vas, brate. Evo je Tamarica kao sunce, ovo je skandal. A čekaj, zadrži tu, brate, samo da vidim. A pogledaj ove glave, brate. Znači, Napoleon i Marko Moreno. Znaš, nemoj da pričate, brate, takve gluposti za ljude sa kojima sarađujem, s kojima se družim, stvarno nije okej, jer... Trebalo bi da ovaj klip traje jedno 3-4 sata, a stvarno nemam vremena, brate, da se bavim tim temama, zato što nemam potrebu da se pravdam, samo vam iznosimo činjenice ovde. Što se tiče Sanšena i pesme Makro, znači, Ljudi, ovo je firma, a ne neka štala. Poslušajte ovu pesmu. E, evo je. To je moje memoare. Gle, evo, brate. Znam šta želite, brate. Želite čujete šta se novo pravi u Dafina timu.
Blok, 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 blok. A čekaj, a da li ste spremni? Jedan delić. Jedan mali delić koji će vam razneti mozgove sa DJ Facom, bret. DJ Faca iz Berlina. Pazi ovo, bret. Znam da ovo želite, brate. Slušaj sad ovo. Voleo sam mnogo žena, znaš kako to ide, ali kao tebe sreću. Dosta. Ovo je bilo kloto, ono. Kad budete vidjeli spot. Ništa, ljudi. Sve što imam da vam kažem je, ako želite... Ako želite da uzmete Fukru, Obiliće, Venac, City Passage, Local 3.2 na centralnom Separevu, a ako želite Carlo Colucci, kontaktirate svog prvog šanera, kontaktirate ga i on vam kaže imam, nemam. Kontaktirate se, savjetujte se s njim. Posavetujte se sa svojim prvim šanerom, on će vam najbolje reći šta je za vas. Inače, ovaj Pacioti, ja moram da vam kažem da je Pacioti stvarno udoban. Znači, morate biti sa stilom, morate biti sa stilom, Air Max je također udoban. Kada nosite trenerku, ali kada želite da izgledate kao Giusco Lucci, nosite... Evo, pogledajte. Nosite Pacioti. I tako, ništa. Ovo je bilo za sve ljude u neverici. Ljudi u neverici, poradite na svojoj veri. Jer vera je ono što nas održava u životu. Hvala i doviđenja.